Dobroveče. Dobroveče. Ja sam i vladici rekao, ovaj osmeh bi bilo dobro, to vi mislite, ja nisam rekao da sačuvate do kraja. Čemu se nadate? Nadamo se dobrom rezultatu, nadamo se pobedi. Ja očekujem da grupa građana najbolje za Pirot na ovim izborima napravi izuzetan rezultat s obzirom da prvi put izlazimo na izbore. Obilazili ste, pretpostavljam, i danas, a i ranije. Kakvo je raspoloženje i šta ljudi kažu da je najbolje za Pirot? Veliki broj ljudi nam je dao podršku za onaj program koji smo u predizbornoj kampanji, koji smo zaista aktivno i dinamično odradili i mi se nadamo dobrom rezultatu. Šta je za vas pobeda za Pirot? Da se čekamo 22 časa i da vidimo rezultate. Da li je pobeda osvojiti vlast i da li je pobeda ući u parlament sa ozbiljnim brojem odbornika? Po nama je najpre dobar rezultat ostvariti solidan broj odbornika u gradskom parlamentu. Mi ćemo u svakom slučaju, koliko god da imamo, nastaviti da se borimo dosledno za one ciljeve koje smo dali u kampanji. Šta kaže iskusni politički vuk, da ne kažem lisac? Stalno vam zvone telefoni. Pa stalno zvone, šta da kažemo, mi smo svoje odradili, a narod sada treba da pokaže da li je bio zadovoljan. Uvijek se narod pita. Ivane, šta kažete vi? Tako je, mi smo pružili maksimum što smo mogli, zaista svima se zahvaljujemo i našim aktivistima. Narod je tu da proceni naše zalaganje, pa eto, u 22 da se vidimo opet. Čekamo. Tako je. Doće neko od novinara pa ćemo vidjeti da li će biti ovaj osmeh. Stojimo vam na raspolaganju. Da.